Smrt dvoje ljudi u požaru u staračkom domu u Malom Mokrom Lugu, pet osoba je povređeno i sve ovo nas je sve potreslo, ali nas je nateralo i da se zapitamo kakvi su uslovi u domovima za smeštaj starih, da li je bezbedno i kome prepuštamo brigu za svoje najbliže i najmilije članove porodice. Pod reflektorima javnosti posebno su privatni domovi za stare kojih ima oko 260 u Srbiji. Kako da napravimo pravu odluku kada moramo da zbrinemo nekog i na šta sve moramo da obratimo pažnju prilikom odabira staračkog doma? Reči jutro dajemo predsjedniku Udruženja privatnih ustanova socijalne zaštite, Radoslavu Milovanoviću. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Šta do sada znamo o slučaju požara u domu za stare u Malom Mokrom Lugu? Pa zvanično niko nije dobio i niti dao neki izveštaj. Mislim, kad se kaže zvaničan izveštaj, se očekuje od MUP-a, Sektora za vanredne situacije. Ono što su moja saznanja, jer, da kažem, čujemo se, znamo se i sa predstavnicima Ministarstva rada i ostalim kolegama, čak i zaposlenima u tom domu, znamo da je došlo do jednog nesrećnog slučaja, nikom ništa još uvek nije, da kažem, baš najjasnije. Licitira se da je to bio neki PC računar na kome je monitor otkazao, eksplodirao ili šta mu se već desilo, nismo ni mi sigurni. Neko kaže laptop. Eto, nesrećni slučaj, taj dom je u avgustu mesecu dobio novu licencu, produženje te licence, pošto su vrlo iskusni u tom poslu, jer rade taj posao već 5-6 godina. Ekipa ljudi zaposlena se već godinama ne menja, pogotovo rukovodstva. Taj dom je na dobrom glasu. Znači, ima naravno i poneki za koji si nema nekog prevelike reči hvale, ali ovaj dom je onako bio na glasu i proširili su kapacitete, proširili su objekat, sve je novo u objektu, apsolutno sve, i nikom zapravo nije jasno šta se desilo. Kada kažete da su dobili licencu, šta jedan dom mora da odradi, kroz koje procedure mora da prođe pa da bi dobio licencu? Koje bezbednosne procedure, socijalne, medicinske? Jako puno toga, ima sijaset dokaza da ste ispunili uslove da pružate uslugu domskog smeštaja u jednom objektu. Ono što je vezano za ovaj slučaj, to je saglasnost MUP-a na projektnu dokumentaciju Sektora za vanredne situacije i posle te saglasnosti, ista takva saglasnost za izvedene mere protiv požarne zaštite, to je sve to privedeno svrsi i nameni prema tom projektu na licu mesta. Znači, inspekcija Sektora za vanredne situacije dva puta izlazi. To znači da smo mi u drugoj grupi ugroženosti od požara, da je ta grupa jako, jako zahtevna, da smo u grupi sa magacinima gde se odlaže vrlo zapaljiv materijal, gde se proizvodi vrlo zapaljivi proizvodi, zapravo javni objekti sa preko 1000 ljudi u trenutku. Baš jedna onako vrlo zahtevna kategorija. A ona podrazumeva, evo da to kratko kažemo, znači, ranu dojavu požara, vatrogasne aparate, sijaset njih prema planu zaštite od požara, stručno osposobljena lica koja će biti 24 sata u domu, znači može to da bude i neko zaposlen, ali mora da prođe tu školu, obuku vrlo je obimna i vrlo je zahtevna i naravno svi da prođu i onu najosnovniju obuku kao iz bezbednosti zdravlja na radu, kao što i svi mi zaposleni negde to završavamo. Tako da, hidranska mreža, naravno, sa stalnim pritiskom vode, jako, jako puno stvari. I ovo, da kažem, što je jako važno, Bogu hvala, pa to je jedan veliki objekat u kojem je bilo 80 ljudi, što zaposleni, što korisnika, i Bogu hvala što je Sektor za vanredne situacije, da naša vatrogasna brigada neverovatno brzo reagovala. Ja ne znam, verovatno im je to neki rekord koliko sam čuo. Ne samo po broju vozila i ljudi koji su stigli, nego za koje vreme su i stigli i lokalizovali požar. To je velika sreća u nesreći, inače bi bili verovatno mnogo, mnogo tragični. Da li imate informaciju da li ljudi koji su izgubili život, da li su bili nepokretni i na koji način je evakuacija staračkog doma izazov s obzirom da znamo kakvo je stanje onih koji su zbrinuti? S obzirom da je požar jako brzo lokalizovan, ljudi su jedino evakuisani iz tog dela gde je požar bio, a to je zaista jedan samo mali, mali deo, jedna soba.
Tako da su na prvom i drugom spratu objekta koji ima i lift i evakuacione puteve, više ulaze i izlaze iz objekta, oni su svi ostali u domu i tamo je sad naravno bezbedno za život, samo taj prostor u kome se požar desio se trenutno ne koristi. Jedna osoba je preminula, bila je nepokretna i bila je izložena požaru i to se desilo u toj sobi. A druga osoba od 91. godinu, mislim, naravno, saučešće porodici i celom sistemu socijalne zaštite, pogotovo ljudima koji su tamo radili, 91. godinu je baka imala i zaista je bila u jako lošem stanju i umirajući pacijent, moram to tako da kažem, zvuči rogobatno i strašno, ali jeste, činjenice su te i kažu da je preminula više od nekog stresa i straha ili zapravo nekog poremećaja u njenom okruženju koji je nju možda nekoliko dana svega ubrzao smrt. Naravno, život je mio makakav bio, koliko god traja, uvek je dobro. Ali naravno, upravo to je razlog zašto porodice odlučuju da smeste svoje najmilije, zato što tamo se nudi potpuna zaštita, potpuna briga i ta rutina dnevna koja starijim licima je neophodna. Ne možete vi u kućnim uslovima da osobi koja ima potrebu za bilo kojom vidom podrške, to pružite u kućnim uslovima. Kada je trenutak da porodica razmotri mogućnost da zbrine svog člana porodice u starački dom? Pa neko mora to da pokrene, neko treba da bude dovoljno mudar i da bude dovoljno realan. Moramo nekad staviti emocije malo sa strane i da pogledamo realnu sliku. Često se dešava i Bogu hvala sve češće da stari sami prepoznaju potrebu da odu u dom za stare, to jest da im treba dodatna podrška i da im pre svega treba društvo. Osame se previše, nekad žive potpuno sami, ne žive u zajednici, pa su baš sami, eto, možda i neko od komšija premine, pa im, ili supružnik, pa onda nemaju nikog da im dođe, porodica dolazi retko, ne žive u istim gradovima, čak nekad i u državama, pa su baš sami i onda oni sami izraze svoju volju, što je i glavni preduslov da se neko smesti, bez toga nije ni moguće i saglasnosti i potpisa. A opet ima i zdravorezonske porodice i dece koja to prepoznaju i ponude. Nekad ih je teško malo ubediti, ali vidite, nije to zadnja stanica. Malo mora da se priča u superlativu. Ovaj događaj se desio i zaista je nesrećni slučaj. Ja odgovorno tvrdim da su svi ispunili svoje obaveze, da je bio adekvatan broj radnika i desio se slučaj. Da nije bilo adekvatan broj radnika, da se nisu ispunili uslovi, ne bi do ovoga došlo. Ali šta se dešava u onim staračkim domovima kojih ima takođe, koji rade bez licence? Kako tome stati na put? Kako da porodice prepoznaju da nešto nije u redu i da u tim domovima je bezbednost ugrožena, ako se ovo dešava, kako kažete, u licenciranom domu? Ovo se, kažem, desilo u licenciranom domu, ali zbog svega ovog pozitivnog o čemu pričam, naravno bezinteresno, samo iznosim činjenice, je bilo taj broj žrtava. Inače, u zemljama regiona to zna da izađe i na 50, 70, pa zapravo i po celom svetu mi koji radimo ovaj posao to pratimo i znamo da bude mnogo, mnogo više nastradalih. I mi imamo dosta i zahtevne mere, a u nelegalnim domovima kojima se mi zaista, da kažem, bavimo na način da nam se dojavljuje i priča, daju lokacije tih nelegalnih domova, mi to prenosimo nadležnim službama, to je jedna strašna stvar. Mislim, pravosuđe treba da prepozna jedno krivično delo, jedno ugrožavanje ljudskih života, bezbednosti zdravlja i ljudi zaposlenih i korisnika. Jer taj događaj koji je bio pre nekoliko godina u Pančevu, pa se kaže u domu za stare, to uopšte nije bio dom. To je bio jedan stan u kojoj je neka, opet žena u nekim godinama, smestila 7-8 starih ljudi. To nema veze sa domom. To je potpuno izloženo riziku svih ljudi koji su tu bili na tom smeštaju. I radimo na tome i puno je zatvoreno i inspekcija socijalne zaštite izlazi na teren. Nekad ih nije teško ni zatvoriti, ali oni zatvore
sve žive moguće kapije, vrata, ne daju da se uđe, na razni način se dovijaju. Pa koja je alternativa onda ukoliko ko onda može da reaguje? Alternativa je upornost. Uvek je alternativa upornost. Imali smo dosta slučajeva i pojavljivalo se po medijima i ne znam, Royal, ovaj, onaj, pa na kraju ipak pravda pobedi i država, to jest nadležne službe uspeju u namerama. Šta natera porodicu da smesti svoje najbliže upravo u te domove koji nemaju licencu? Da li su oni finansijski povoljni? U svakom slučaju jesu. Koje su to razlike? Koji je to raspon cena? Dakle, evo, onu informaciju koju ja imam, kažu, smeštaj u privatnim domovima se kreće od 50 pa čak do 150 hiljada dinara. Pa ja ću da vam kažem i da ima do 250 hiljada dinara smeštaja, ali je to apsolutno i potpuno opravdano. Šta se dobija za ovih 50 hiljada, šta za tih 250? Potpuno je opravdano zašto je jedna cena ovakva ili onakva i razlike su očigledne. Imate Juga za 300 evra, imate Mercedesa za 150 hiljada, ali jeste to malo ovako bez veze poređenje, ali prema stepenima podrške se određuje vrsta usluge koja će se pružati korisniku. Neki domovi ostaju na niskom nivou svojih usluga i pružaju samo taj domski smeštaj, a to je lična higijena, hrana, pomoć pri kupanju i to je to. Medicinska zaštita? Medicinska zaštita nije obavezna u domovima za stare. Znači, mi smo u sistemu socijalne zaštite i mi pružamo samo medicinsku negu, a negu pružaju negovatelji. A ako je neko se odvažio da se bavi primarnom zdravstvenom zaštitom, on je imao dodatno ispunjenje jako puno uslova u pogledu zaposlenih, stručnog kadra, opreme, što je iznosi, što je, mislim, izađe na puno troškova osnivaču i upravni odbor donosi odluke kakve cene će da formira. Ima ljudi koji su organizovali u svojim ustanovama bukvalno socijalno-zdravstvenu zaštitu, imaju povećan broj radnika i običnih, a i stručnih, i imaju fizikalnu terapiju, rehabilitaciju, opštu medicinu, čak i specijaliste neki doma i zapošljavaju. Ali onda je to opet kudi kamo bolje od one osnovne priče koja ima na tržištu, a opet je dosta jeftinije od nekakvih privatnih klinika koji se pojavljuju sa 34 hiljada dinara dnevnim cenama, a faktički se pruži ista usluga. Hvala vam mnogo, gospodine Milovanović, što ste ovog jutra govorili za Probudi se. Predsjednik Udruženja privatnih ustanova socijalne zaštite, Radoslav Milovanović, govorio je za Probudi se.